Moram nešto da vas pitam. Da li vi lažete više ljude oko sebe ili mnogo više ljudi oko vas lažu vas? I u ostalom, šta je to istina, a šta je to laž? Ukoliko želite da znate šta je istina, šta je laž i neke mnoge druge silne zablude koje imamo u našim glavama, ostanite u narednim minutama sa nama, zato što nam je gost, docent, doktor Milan Milić, gost emisije Subotom u 3. Dobar dan i dobrodošli. Specijalista psihijatrije, doktor medicinskih nauka i edukovani psihoterapeut Rekta. Inače, ste predavač na stomatološkom fakultetu. Jeste. Da. Evo, doktore, da vas pitam, da li možemo kratko da kažemo šta je to laž? I da li postoji definicija laži? Pa, neka definicija postoji, tvrđenje suprotno istini. Ali je to onako prilično uopšteno i ne bismo baš mogli naći nešto adekvatnije od toga. U svakom slučaju, ono što je svakodnevica naša, to je da laži mnogo ima oko nas. Mi upravo i živimo u svetu laži. I po nekim istraživanjima, kad se računa ona svakodnevna prijatnost ili prijaznost ili pristojnost, to iziđe na nekih 200 puta dnevno. Ako to izbacimo, onda dođe 2 do 5 puta dnevno i to govorimo o nekoj prosečnoj osobi. Uplašio me taj podatak, doktore. Idemo na priču zašto lažemo, pa ćemo nastaviti razgovor sa doktorom. Gotovo da nema čovjeka na planeti koji nikada u životu nije rekao bar jednu laž i da ga zbog toga nije pekla savjest, a procjenjuje se da oko 90% izgovorenih laži prođe bez posledica. Psiholozi ističu da ljudi najčešće lažu zbog straha od kazne, da bi sačuvali obraz, povećali moć, dobili novac. Lažemo i da bismo izbjegli odgovornost, da bismo bili prihvaćeni, ali i da bi pomogli drugima. Postoje tri vrste laži. Kada čovjek laže iz neznanja ili iz zablude bez skrivenih motiva, to su bijele laži. Sive laži su kada je namjera dobra, kada lažljivac smatra da tako pomaže u prikrivanju teških istina. A crne su kada osoba laže sa namjerom i to iz lične koristi. Statistika kaže da svako ozbiljno slaže bar jednom u životu. Stručnjaci za ponašanje otkrili su da bebe počinju da lažu već sa svega 6 mjeseci života. Zahvaljujući ovim prvim, jednostavnim lažima, one se obuče za mnoge kompleksnije prevare u kasnijim godinama. Bebe brzo nauče da im korišćenje taktike poput lažnog plakanja i smijanja donosi pažnju. To se prepoznaje po tome što naprave pauzu dok čekaju da li će njihova majka reagovati prije nego što ponovo zaplaču. Dok navrše 8 mjeseci, javljaju se mnogo kompleksnije prevare, poput skrivanja zabranjenih aktivnosti ili pokušavanja da odvuku pažnju roditelja u drugom pravcu. Dvogodišnjaci koriste daleko sofisticiranije tehnike poput blefiranja na prijetnju kaznom. Djeca koriste prve jednostavne laži da otkriju koja vrsta će imati efekta u određenoj situaciji, ali i uče negativne posljedice velikih laži. Odrasli ljudi najčešće lažu da bi se zaštitili od emocionalne boli, jer gdje je laž, tu je i strah od nerazumijevanja, prekora, kazne, strah da smo učinili nešto loše i neprimjereno. Lažljivca najčešće motiviše nesigurnost i zato pretjeruje u ostavljanju utiska. Baš zbog ove nesigurnosti, doktore, moram da vas pitam. Da li lažemo više u ovo sadašnje vreme ili pre nekih 10, 20, 50 godina? Ja stalno imam utisak kada pričam sa ljudima da svi govore, jo, ovi ljudi svi lažu, šta se ovo dešava. Da li je to povećana nesigurnost ili je možda naša zabluda to? Pa, mislim da vam je utisak dobar. Ne bi sad mogao da tvrdim nešto statistički pouzdano, ali utisak vaš, utisak i naš sa ove strane, da kažemo, u struci samoj, jeste da postoji negde taj trend uvećanja laži. To je uslovljeno raznim stvarima. Pođite od toga da mnogo toga što je ljudima nekad bilo jasno i blisko u njihovom okruženju i svetu generalno u kome živimo, je bilo mnogo dostupnije u odnosu na ovo što imamo sad. Oko nas su nepoznanice. Mi živimo u jednom prilično nama nepoznatom svetu, u situaciji koju ne vladamo. Tehnika prosto napreduje i pitanje je trenutka kad će umjesto ljudi nešto drugo, to jest ta tehnika, početi da vlada. Mi za sad kao vladamo njom, ali blizu je da će to doći na nešto drugo. Znači, počevo toga da mnogo toga ne znamo, pa samim tim interpretiramo
ono što je svet koji nas okružuje i to radimo često pogrešno, pa to liči na laž, iako nije namerno, a faktički jeste. A druga stvar je što smo se jako udaljili od sebe, od onoga svog pravog bića i onoga što smo mi i što su naši interesi. Mnogo slušamo televiziju, mnogo gledamo u stvari TV, radio, slušamo savete. Uvek neko drugi treba nešto da nam istumači što se nas tiče. I onda u tom nekom lažnom egu, kako ja to zovem, uopšte kako mi to zovemo, lažnom ja, stvara se mnogo prostora da to naše lažno ja laže čak i nenamerno o svetu oko sebe. I naravno imate trend onih faktičkih laži, znači namernih, ciljanih laži koje proizlaze iz potrebe da stvorimo neku bolju stvarnost od ove u kojoj živimo. A ona je definitivno i po nekim statistikama i stresa i nekih poremećaja u psihijatriji svakako sve neprijateljskija prema čovjeku i samim tim potreba da je napravimo boljom je prisutnija. Tako da onda lažemo. Da, znate šta, kad smo bili mali pa su nas učili roditelji ako lažemo raste nam nos. Pa su nas učili roditelji da ukoliko lažemo svaki put ćemo sve više i više lagati zato što prikrivamo neku pređašnju situaciju i da počinjemo da gubimo sebe. Da li je to zaista tačno? Jer naši roditelji nisu svi psiholozi i psihijatri. Mm-hmm. Dobro, tu ima istine, ali su nas oni isto tako nazbunjivali dovoljno shvatimo da laži imaju svoje prednosti. Ako uspešno lažete, vi ćete ostvariti razne dobiti. Znači, ako ste, recimo, fini, ako se to od vas očekuje, a vi u suštini to i ne želite i ne mislite da tako treba, ali vidite da time dobijate, recimo date nekome igračku, a nije vam do toga, to obično deca radi, od njih se to skoro i zahteva. Nijedno dete prirodno to neće uraditi. Deca su sebična, mi smo u principu prilično bića okrenuta sebi, to se jasno vidi kod male dece, ali mi ih učimo da ne budu. U suštini učimo ih pretvaranju. Naravno da je mera negde između, ni previše sebi, ni previše drugima, ali to što mi radimo sa decom je jedan ekstrem od onoga da treba da bude potpuno iskren prema nama, pa onda dete kaže da je, ne znam, razbilo sijalicu ili prozor i onda bude ekstremno kažnjeno često ili dovoljno je kažnjeno, nikoga ne pomiluje pa kaže pa dobro, bit će pazit ćeš više sljedeći put. I onda ono nauči da u suštini istina ima dva kraja, kao i laž. S jedne strane, laž može da bude benefit i to deca shvate. Ako sakrijem i ne kažem da nisam i ne priznam to, neću dobiti kaznu. A opet, ako mnogo lažemo, onda umemo i da se zaigramo, pa da u toj laži stvaramo lažni svet i lažnog sebe i onda opet na loše iziđe. Mera je jedina prava stvar, i to je Aristotel mnogo pisao o tome, mera je mudrost, mera je ono čemu treba težiti, a mi se ne snalazimo. Kažem, zbunjujuće je kompletno vaspitanje. Da, ali mora, baš to, vaspitanje. Kažu da je najgori posao koji čovjek može da ima u životu pravilno vaspitati svoje dete. E sada, verovatno 99% roditelja koji gleda sada ovu emisiju očekuje da dobije savjet od vas, taj čuveni savjet, ali od pravi kompetentne osobe. Šta raditi kada dete razbije prozor? Da li ga kazniti? Ili ga pomilovati, ili uraditi nešto sasvim treće, doktore. Da vam kažem, postoji jedna izreka u psihoterapijskoj našoj priči da se među u carstvu roditelja nije pojavio car. Ne postoje pravi i konačni savjeti, tako eksplicitni da kažem, pa za svaku situaciju da imate recept. Svakako ja mogu da kažem ono što će svi pozdraviti. To je neko bavljenje detetom, razumevanje, razvoj poverenja. Svako dete je različito, vi ste različiti. Vi ste kao roditelj i vaše dete, vi ste se stekli u nekoj genetskoj kombinaciji koja eonima, znači, vrti se po čoveku i čovečanstvu. I to je jedna velika lutrija gde vi možete dobiti biće koje ničim ne liči na vas, ne podsjeća uopšte na vas, može vam biti i vrlo slično, ali može biti i neko ko je za vas potpuni stranac, kome možda je jere sreće, ali ne bi rekli na ulici ni dobar dan da nije vaše dete. I obrnuto.
mi dobijamo decu, deca dobijaju nas, kao što su nas, naši roditelji i mi njih. To prosto zahteva nešto što se zove individualni pristup. Znači, ne postoje univerzalni recepti i zato nema cara među roditeljima, nego naravno, ako to dete ponovi tri puta taj prozor, svakako da taj treći put kazna mora da bude eksplicitna. Ako je to prvi put, ako je to naravno slučajno, ako je to dete priznalo, ako je prosto prepoznalo svoju krivicu, čemu dodavati na tu njegovu krivicu i osjećaj koji već nije prijatan još i batine ili već neku kaznu? Ona kazna je sama po sebi već u svakom pogrešnom delu tu. Tako da svakako nisam za te neke grube varijante i razumevanje i naravno individualno svako dete drugačije. Sada moram da vas pitam nešto. U situaciji smo svi, nalazimo se u takvoj situaciji, da nas ili mnogi lažu ili mi mnogi lažemo. Sa šta je gore? E to, baš vam hvala što ste me to pitali. Hvala, zato što ja sam to o tome ne bi pisao i to je jako bitno naglasiti. Mi obično lažu, kad kažemo laž, mi mislimo na laž drugog. Ili kad nas neko laže ili kad mi nekog lažemo. Međutim, ono što je mnogo napornija laž, to je laž samoga sebe. To ću i u par reči da objasnim, a ima detaljnije, kažem u knjizi. Laž drugoga, kad vas neko laže, vi imate moralno pravo da budete ljuti, da to osudite, da ne prihvatite, da suočite tog nekog sa tom njegovom laži. Isto i u obrnutom slučaju. Međutim, svi ljudi koji nas sad gledaju, a i mi ovde, imamo u svom iskustvu sigurno osobe koje toliko lažu sebe da nama prave problem, veliki problem, jer moramo da negde participiramo u njihovim lažima. To su obično one, znate, neke standardno životne stvari, tipa ma ja sam mogao, ne znam, biti kosmonaut da sam hteo. Mada je to obično, mogao sam završiti fakultet. To je bilo lako, moglo se, ali eto, ja nisam hteo. Ili, recimo, ne znam, meni su deca najvažnije na svetu, a znate da mu je sve drugo važnije od te iste dece. I onda morate to da slušate. I sad, pošto i oni nisu do kraja sigurni da je to baš tako, oni vrlo često očekuju, takvi ljudi, da vi ih podržavate u tome. Da negde kažete, pa da, tako je. I čak neka ni to nije dovoljno, nego morate i da dodate nekim primerom, pa eto, baš kako si ono, toliko si se zabrinuo za dete, pa sve si ostavio, pa karijeru, pa sve to trpelo, koliko si posvećen. Znači, prosto ta laž iscrpljuje. Laganje sebe je ugrožavajuće, mnogo više ugrožava mentalni sistem druge osobe nego ovo. Zato što su to prosto čisti računi. I zato je važno naglasiti i odvojiti te stvari, a možemo, ako bude prilike, pričati još o tipovima tih. Da, laži. Yes. Idemo na anketu da vidimo što su naši sugrađani rekli o laži. Koliko lažemo? Više nego duplo. Ne znam šta bi ti drugo rekao. U kojim situacijama najčešće? U politici. U politici, a sve po ekonomiji. A recite mi, da li je teže kada lažemo druge ili sebe? Pa teže je sebe kada već lažemo. A većinom lažemo sebe. Pa ne znam, vjerovatno da su možda neke sitni razlozi, nisu to krupni neki razlozi, da može bitno da utiče na nešto što treba da se desi. A da li je gore kada lažemo druge ili sebe? Pa mislim da je to podjednako neprijatno i štetno i za jedne i za druge. Pa mnogo se laže. Iznenađuje me što stari ljudi baš lažu. A i omladina nije važno, prašta se mladima. Ali stari toliko da lažu, to nije normalno. Imam baš iskustvo na pijaci. Vidim staru ženu, kaže, maj grota, kupit ću kod nje. Kupila jednom ja spanač. Odetem kući, računam stara žena, daće mi ono, dobar spanač i sve to. Odesem kući, ono je sad bio sad truo, ono, truo, skroz. Mrzalo me da se vratim. I kažem, više nisu ni stari što su bili. Isključivo kad interes, prevare, tad najviše ljudi lažu. A da li nekad lažemo više sebe nego druge? U suštini tako ispadne, najviše sebe čovjek laže. Na kraju se spostavi sebe najviše laže. Suviše.
suviše lažemo. U kojim trenucima najčešće? U svakim, naravno ženama. Da, Churchill je rekao da se najviše laže u lovu, u politici i kada hoćemo u ljubavi. Je li tako, doktore? Da, da. Evo, čuli smo, zaista svi, ne samo na Balkanu, nego sve tu govori ono što ste i vi rekli, da je laž i negovorenje istine, ako ćemo eufemizam da koristimo, u porastu, i to znatno. E sada me interesuje, čuli smo gospođu koja komentariše da smo nekad očekivali da ti stariji ljudi su potpuno pošteni, a sada se razočaramo jer shvatimo da i ti stariji ljudi lažu. Da li možemo da napravimo neku posebnu podelu kada je laganje u pitanju? Da li postoji neka tipologija na muško-žensko, stariji, mlađi, tinejdžeri ili generacijski? Pa znate kako, možemo onako uopšteno reći da svi lažemo, naravno, ali deca lažu naivno, to je već svima poznato. To su onako dosta stvari lake za otkriti. Međutim, vremenom se učimo i bivamo vešti. Vremenom lažemo sve bolje i naravno da što ste stariji, vi ste prepredeni. Tako da su vaše laži mnogo, da tako kažem, sofisticiranije i teže ih je otkriti. S druge strane, imate taj trend uporedni da vi sa godinama počinjete da se zamarate od laži u svom životu i počinjete da prepoznajete potrebu za jednim iskrenijim odnosom i prema sebi i prema drugima. Međutim, to često nije lako vratiti na početno stanje jer smo već dugo u lažima i onda se dogodi da smo priterani, da smo sami sebe priterali u to da trajemo u tim lažima i onda, kažem, ako ćemo u toj nekoj podeli da govorimo, ne bih rekao da odrasli ljudi lažu zato što ih to veseli. Nekad mladi lažu jer im je to zabavno. Odrasli lažu jer ne umeju više drugačije. To je neki moj utisak jer se plaše istine. Nekad ja laži ne osuđujem u apsolutnom smislu. Znači, postoje i potrebne laži. Ali one nepotrebne koje guše, to treba skloniti. I mislim da mnogo ljudi u zrelom dobu, pa i starijih, ne zna kako to da skloni. I naravno, jedan deo tih laži koje su baš, da kažemo, one imaju svoju svrhu, ali su zlonamerne ili sitno sopstvenički orijentisane, to su upravo te laži, ovaj primjer sa pijace. Znači, tu odrasli nemaju problem da slažu ako će postići neki interes. I uopšte o lažima je teško pričati, one stvarno prožimaju, ja kažem, kao malter građevinu ovog našeg života. I onda gde god se uhvatite, možete pričati. Ali evo, ja ću stati pa vi pitajte. Da, ja znači da vas pitam. Kako reagovati kada znamo da nas osoba laže? Sad, obično na početku svi smo kao kulturni, što vi kažete, pa nekad učestvujemo u njihovim lažima, pa klimamo glavom. Kako treba reagovati? Da li tako se isključiti i klimati glavom ili reći, nemoj, molim te da me lažeš više? E da, zavisi koliko vam je dogorelo, narodski rečeno. Laži treba stvarno podržati u onom obimu, u meri kojom se čuva nešto, recimo pristojnost. To je potrebna laž. Ako se mi sretnemo, ja vam kažem dobar dan, a nije mi dobar dan, i vi kažete kako ste, a nije vam da me pitate baš do toga, to je nešto što je potrebna laž. Ne možemo rušiti sve to. Međutim, ako živite u lažima toliko da ono počinje da isisava vašu energiju, ako ste vi sa nekim u kontaktu ko toliko, ajde kad laže vas, onda ga opet kažem to lakše, ali ako laže sebe i u tome vas drži, praktično, kako kažu ljudi, pravi me ludim. On sad neku priču priča, ja znam da to nije tako i ja to trpim. Naravno da ne postoji opet jedinstven recept, ali do jedne tačke ćete trpeti i proceniti šta je ono što donosi najveću dobit i za njega i za vas. U ovom slučaju treba poći od sebe. Ako to mene počinje toliko da guši, da razmišljam, da počinjem da ga izbegavam, da čovjeka mrzim, a nije on potpuno loš, ali prosto laže u tom nekom delu, onda je najbolje suočiti ga sa tim. Pa šta bude, jer inače to će svejedno završiti krahom.
onda. Tako da. Doktore, evo ukratko da predstavimo vašu najnoviju knjigu, Ostrva svesti. Vi ste pričali ovde o laži, o istini, o dobru i zlu, o lažnom egoizmu, slobodi, smislu života i smrti. Pročitala sam je i hvala. Moram reći da sam zaista oduševljena i da je knjiga zaista za sve ljude koji imaju više od 18 godina. To je sigurno. Mogu i mlađi da čitaju, ali ako su baš inteligentni, da razumeju neke stvari. Jer mislim da mnoge stvari i mnoge situacije u životu nama sam život donosi. Meni je žao što nećemo puno moći da pričamo o ovoj knjizi jer nemamo puno vremena. Evo, ukratko ako možete da predstavite knjigu, ja ću da kažem da je dr. Milan Milić doneo 3 knjige našim gledocima. Ukoliko pozovete na telefon 055-228-400 opcija 1, možete da dobijete ovo zaista divnu i odlično napisanu knjigu. Evo, sad vi recite malo knjizi, da predstavite da knjigu. Pa knjiga je, kako ste rekli, bavi se nekim večnim temama. Evo, tu ima neki 6 poglavlja, ona su pravljena tako baš kakva su i pitanja koja čoveka, da kažemo, prate kroz generacije ljudi. Večite teme, laži, istina, dobro, zlo, lažni egoizam, sloboda, smisao, smrt. Mislim da je knjiga jeste primarno namenjena malo starijem uzrastu, zato što ljudi u nekim zrelim godinama, ili da to nazovemo rasponom od 30-ak pa do 60, mada mogu i pre i posle, ali obično je ovo populacija koja ima ovakve teme na dnevnom redu. One su obrađene na način koji je životan i upotrebljiv. Znači, vi prosto morate u tim stvarima dotaći psihologiju, morate malo uzeti od filozofskog, sociološkog, psihijatrijskog, ali pošto imam inače problem sa onima koji pišu, a pišu za sebe i, kako bih rekao, kao da govore u sebi to na aramejskom jeziku, pa se ni sami ne razumeju, ja sam se trudio da ovo bude razumljivo i upotrebljivo. Eto, mogu pričati da, još dugo, ali je zaista potpuno razumljivo za svaku osobu koja ima više od 18 godina, kao što rekao. Ali smatram da mogu i stariji mnogo da je čitaju, doktore, od 70 godina. Kažu da muškarci lažu više, a žene lažu bolje. Sad ćemo vidjeti nešto o toj podeli muško-ženskoj laganju.